Siamo Paolo, Tom e Seno. Se lo chiese a te o lo stai in Napoli, a mai che mi ne dava. Za što kaže kao pašice, pa je me ikad udario grom kad se snimao na Zlatiboru, nikada, još sam bio i bliže ovim sistemima nego sada. Bio bliže, bio sam u sred sistema, nikad mi nije udario grom i snimao sam sve ovako, izašao napolje, pljuštala kiša, ja sve snimao. Nikada nije udarilo ovdje u mene. Ma jest jako. Nije blizu. Nije fair, opa. Gdje je to sad senulo blizu? Neka čovječe, pa nikad me nije udario grom. Nikada. Nikada evo možeš da pitaš bilo koga. Ovo je bilo blizu. Nije. A nikad me nije udario grom, znači mogao sam da stojim bez veze onda kod one kućice i lepo bi vidio ovo sve. Evo što je počela kiša. A onda je onda gdje smo šetali, odavde bi vidio sjajno. Jeste. Jer sutra mama ako bude grmelo idem napolje pa... Pa ću snimati, iako ovdje bude grmelo idem gore nir na čistinu pa ću snimati. Jer ne može da udari grom tek tako, razumeš? Nije to prosto tako. Prosto, ja znam da se čuvam. Ja sam profi u ova staluja i znam da se čuvam od groma. Makar izađem na... Makar na 25 metara udari grom, znam da neće bliže. Jer gromovi nikad ne udaraju. U toliko malom razmaku, to hoš da kaže. Nije fe. Uuuu! Opa. On udarilo sada. O, prolazi polako. Prolazi. A prolazi! Prolazi, otišlo je ovo! Aj majka je trebalo da me pusti napolje. Nije trebalo da me zadržava. Da snimam ono što volim, tamo bih otišao tamo gdje smo šetali pa bi odande snimao sve. Maka bi blizu nete udarilo, jedva bi čekao da snimim to. Ako mi sad daleko. Nije u pravu, eto. Nije u pravu. Što mi brani da izlazim kad grmi. Nije u pravu. Nije u pravu i tačka. Nije. Zašto ja znam da se čuvam, ja sam na Zlatiboru bio i mnogo bliže od ovog sistema na 5 metara. Znači bio sam još dosta bliže sam bio. Da li nije fair, znači molim te, opa, sad je tamo ne tresnulo. Pa teo sam da izađem napolje prije nego što je počelo, teo sam samo da uzem kameru da... I da odmah izađem tu da snimam. A ne ove sutra će, ako bude ovo sutra, snimam obavezno napolju. Obavezno.